Češka sve vreme odozdo. Dobro, ajde čujemo, šta misliš zašto je Tara izasana kao najnelojalnije? Samo ću vam reći da vas ima koliko, 39, ili tako? Nisam namjerao, nisam teo kažem 8, a vi znate što. I da baš ona bude na trećem mjestu, to nije mala stvar. Ovde ste 5,5 meseci. Ne ti, ali evo, Tara koliko, 4,5, 5. Da. Šta misliš zašto je ona izasana? Pa, moje mišljenje, Milane, o tome je iskreno, jer se vidi to, mislim, i gledalci vide da ona je ispala i tekako nelojalna prema Nenadu u mnoge situacije. Bukvalno, nije ga ispoštovala, realno sad da pričamo. Ja sama rekla to sam. Da, nije ispoštovala ni u jednom trenutku. I mislim da je to kako treba da bude, na trećem mjestu. Mislim da... Stvarno, možda treba i drugo mjesto. Po tvojom mišljenju, kako ona treba da se ophodi prema Ša, s obzirom šta je sve uradio za nju, kako on kaže? Ja samo znam za 50.000, mislim, ostalo. Mi smo vidjeli. Pa mislim da posle svega toga treba da ima... Pa mislim da posle svega toga treba da ima malo poštovanje, bar ipak nešto, ne znam. Jer Tari tekako, mislim, na neki način sprda se bukvalno i mislim da treba da ima bar neku dozu poštovanja kao radi svega toga što je uradio on za nju. A ona nema to. E bi ti imala? Da. Ok, hvala ti. Mićo! Ja sam u trojici Taru glasao za nju da je najlojalnija. Ona je tada zaista pokazivala jedan odnos prema prijateljima, jednu iskrenost i poštovanje se. Međutim, prema svom dečku sa kojim je u vezi, nije više, ne znam ta odnos kako da nazvem, ona je sama sada rekla sve, dosta mi je riječ uzela iz usta. Slažem se sa svim stvarima koje je rekla za negativno što je imala prema njemu. Ali nije samo to. Nego cijela ta situacija pokazuje sliku, nije to samo odnos tebe i njega, nego odnos tvoj prema njemu pokazuje tebe kao neko prema... Zapravo, tu se mjeri najviše tvoja ta neka moralna etika prema nekom, znači on je tvoj neko najbliži. Tako, ako gledamo sve roditelje toga. E, tu si ti pala na ispitu. E sad usto imaju, idu uvrede u vašim svađama, fizički napad. Sve to daje za pravo da ste neko koje... A s druge strane, kad smo bila najpotrebnija, ti si rekla sad samo da ga izdala u tim stvarima. Prošle godine kad je ostao tu sam, to je zaista bilo... I neke stvarno da sad te slike koje slanje s polja i sve te neke dokaze su bili da ti njega i ponižavaš, nisam lojalna, njegova izgubljenost i neki odnosi gdje se on totalno bio pogubio. Smatram da su od Tara zaslužno možda čak i blaga varijanta, možda čak treba da budeš i prva u ovim stvarima, zato što neko ko je tebi naj... Ja pričam za odnos to što se tiče toga, ja sam tebe u trojici proglašao da si lojalna zato što si imala i tekako odnos sa svojim prijateljima, odan, prijateljski, skakala se tu, borila se, tukla se za njih. To je ono gdje sam ja tebi vidio tu nekoga ko je lojalna. Kinula Zanu Korać i za neke ljude... Meni jebala zbog Ane majku tu vređila me najstrašnije zbog Ane. I pritom Napoli ismejavali, ja znam. Ja to često napominam. Tako da neke stvari si mašila. Mislim, ovo je čak i blag neki odraz publike, naravno, koji ne gleda prema tebi. Ja smatram da je zaslužan. Opet kažem, drago mi je da sam svesna da je glasano isključivo na osnovu mog i Nenadovog odnosa. Upravo ja to i kažem. Da, ja imam istetoviranu reč lojalnosti, tekako sam lojalna u prijateljstvima, emotivnim odnosima. Ovdje sam zakazala, da li to zbog nekog nedostatka veće količine emocije. Ja moram te prekinem. Deć drugi put govoriš i ja imam istetoviranu lojalnost. Da. Ja mogu da istetoviram na sebi forever young. Ali ja nisam ja, ne razumeš? Ti imaš želju. Samo malo, hoću njoj da objasnim. Samo ja mogu da budem za uvek mlad. Ne, ja to jesam. Ja to jesam generalno. Znaš, Niki, samo ja mogu da budem. Ja sam lojalan prijatelj svojim prijateljima, ja sam lojalan svojoj porodici i čim nisam rekla neke stvari. Tiše! Ja sam to, ja to pričam već 3 godine. To što mene ne razumeju za moje ponašanje, kakva sam, onakva sam, bahata, bezobrazna i tako dalje, ja ne u 3 sekunde, ali u dobrih sat vremena mogu da mu objasnim zašto sam onako kakva jesam i da usaram svoju porodicu. I misliš da si samo premašan? Da, samo premašan. Okej, ovo je već odgovor. Samo premašan. Janjuš, izvoli. Polako ili dobit ćete svi reći. Milane, ja mislim... Jer misliš da je Tara nelojalna samo prema Janjušu? Ša. Bože, prema Ša. Evo ovako, Milane, da. Moje mišljenje je da Tara koga voli, ona je lojalna. Nažalost, ona je 100 puta rekla ovde i nažalost... Htjela da tuče i ove godine zbog ovoga Mateja. Ona, nažalost, da, ona je prema Mateji lojalna.
prema Matiji i kad je ušla ovde, evo, ispostavilo se da je prema njemu ovde ona skakala, posle svega skakala na njega i branila ga. Ona, Nenada, ne voli i ne može da bude lojalna. Džaba što je on njoj dao sve, što svi pričamo i što dolazi do svega ovoga, džaba što je on pružio sve, samo je to, znači, osoba, ona koga ne voli. Jesi lojalna prema Milanu Petkoviću, ili ti je on najbolji drug? Da. Jel bi ga izdala nekom u životu? Nikad, pa da, zato, jel ga voliš? Da, poginula. Voli ga, da, poginula bi za njega, bi poginula, evo čujete, poginula. Ona za njeg korać ginula, Aleks kad je ušla ovde, pa vidi, svaki muškarac koji je došao ovde, jednom je vidjela napolje, neđe se iz kola strelim aktom, kroz staklo, onaj, kroz šofer šajbnu. I kad je došla Aleks tu, duže, nije smio niko da joj sedne pored nje. Nemoj da ti jebe mater, kao beži od nje. Tako da ona Milana nije prepoznala. Da, ona nisu je prepoznali s vrata, ali je branila ono krvlju. Tako da nisi ni ti. Bila je debela posle kad sam je videla. Tako da ga ne voli i ne može da bude lojalna. Da ga voli, bila bi ona, ali ga ne voli. Hvala Kariću. Da reče Milane, e pa ovako. Samo izvadi mikrofon. Tu, evo. Tiše. Izvađi je Milane. To se tiče ove teme, mislim da negde svi to pomenju kao da je Nenad njoj plaćao sve živo, da je platio i tu kaznu, da ovo je ono, njega niko nije terao na to. Naravno, on je sam to radio i time, nekako ja ne gledam da treba time da je niti ucenjuje, niti da je potkupljuje, niti bilo šta. Slažem se. Ona je sama kriva što dovodi sebe u ovakvu situaciju, jer ona prihvata sve to, jer ona negde daje na značaju svemu tome i daje mu tu lažnu nadu o kojoj svi pričamo. Što se tiče te lojalnosti Tare, mislim da Tara jeste lojalna kada su neki ljudi u pitanju, njeni prijatelji, za koje ona smatra da su joj pravi prijatelji, mislim da je dosta puta u životu pogrešila. Ko su joj pravi prijatelji, da su je mnogi izdali ovako i onako, ali mislim tako da je i ona neke svoje situacije u životu izdala ovde na televiziji i pričala i o svojim prijateljima nekim i o nekim osobama sa kime je imala bilo šta, čak ja to mogu i Mensura dan kao primjer, gde je izdala svo to njihovo druženje i sve to, mislim da je to negde neki vid. Njegov poziv da se vide i njenu, da, stvari, mislim da je nije to rekan, neki vid, neću striknu. Mislim da je to neki vid nelojalnosti. Ja se ja i kad s njom družim. Dobro, tu je. Ne, ali opet, jest. Mislim da je to jest. Negde trebala da sačuva za sebe i za, ono, da nije baš napatio to, znaš, za iznošenje. Tako da, eto, naravno da je ona nelojalna prema Nenadu kad pogledamo sve to, šta je on sve njoj pružio i tako dalje, kako se ona ponaša prema njemu, ali opet kažem, ne znači da to da ona treba sada da baš zbog toga uzvraća sve to, ako ona to prihvati, trebalo bi, ali ako ono nije, niko nju nije tero da prihvata to, tako da sama si kriva za ovo što si izgledala na treće mesto. I složio bi se sve što si ti rekla, nadam se da tako misliš, da ne kažeš, da, ja sam prvi da ne pričaš. Ovo od nje najiskrenije je ono što bilo. Ali pazi, pa jesam, zato što do sada nije iskreno ništa rekao. Svi smo negde, da kažem, u šoku, nadam se da to nije samo da bi mi... Ne, to je ono kad ja kažem, ja sam monstrum, ja sam svesna onoga što radim. Ne, ali ne, ovo se prvi put Tara rekla ikada. Zato što bi to ljudi voleli da čuli, ne, ne znam, ne, daleko tako. Ali ja ću nastaviti dalje da radim istu stvar. Ja sam svesna onoga što radim. Razumeš, ja se ne ponašam. Ne brim se ludama, ne dajem lažu nadu, ma nisam onio. Jeste, tako je, to je suština. Ne, nije ništa lepo, sve je ružno suština. Ali smatram da sam i tekako lojalna. A misliš malo lepo? A nije baš malo lepo. Za svoje prijatelje, ne samo trojka i četvorka i petici i tako dalje. Ali prvi si mi ti zamerao te stvari. Da, uvek sam ti to zamerao zato što negde u nekim prvim svađama ti odmah neke stvari izneseš i tako dalje, tako dalje, tako da to ti samo eto zameram i to ću ti uvijek zamerati. Sad ovo sa Nenadom, on je negde sam kriv, ti si isto samo kriva što si to prihvatila sve i to. Naravno. Okej, Anđelo? Nisam rekao da samo da dodam da, evo zašto sam ja rekao da ona ume da prihvati kritiku, bar što se tiče nekog našeg ličnog odnosa, znam da ona ume da prihvati kritiku. Ovim sada dokazuje, ovo nije njeno, kao ajde ja ću spustim loptu da prihvatim. To je Tara koja ume da bude jako oštra prema sebi. Naravno, u 90% situacije je ozbiljna budala i nije normalna, ali u tim situacijama je jako realna i ne bih imao ništa više da dodam osim ovog što ona rekla zbog čega smatra da nije lojalna. Tako da, eto, zbog toga sam ja danas stavio nju kao na prvo mesto. Kažeš šta, da je prvi put sad ovo nešto rekla? Pa ja nisam video prvi put, ja sam ovo video već nekoliko puta, zbog toga je ona kod mene na prvo mesto što se tiče osobe koja prihvata kritiku. Od kad se poznajemo. Samo je treba slušati. Od kad se, ja i tekako slušam više nego ti, veruj mi. Posleđajte se.
Ma ne, nego samo je treba slušati. On te sluša, on je, znači, ne prekida me. Ne prekida me kad on priča, molim te. Nemoj. Znači, nemoj da me prekidaš kad on priča. Nikad više, molim te. Ovaj, i tekako je prvi put rekla sve ove stvari. Da, bila sam takva i takva, da, grešila sam u tom odnosu, da, zbog toga, toga, toga. Prvi put je sve lepo nabrojala, što si sve negirala. Svaki put kad smo pričali, busala se, skakala, na svaku moju reč govorila da nije istina, da ovo... Prvi put, ja ikada da sam ja ostao u šoku... Ja sam bio u nekom šnjio odnosu i da sam ja mogla da dam sebi za pravo ne da spavam s njim, nego se još njih 105. A da li je to u redu prema tebi je drugi ne, pojam. Ne, sve ono, nemoj da kvariš sada ono to što si pričala da. Malo pre. Ono što si pričala malo pre... Prvi put ono najiskrenije od tebe, da, ono sve što se dešavalo, da, jeste tako bilo, to je to. Sad si navela i razloge negde, zbog čega je sve to, kako šta. Meni je samo žao što mi tad u startu nisi rekla to, jer ne bi se razvlačila ta priča, ti i ja ne bi išla i dalje od toga, da si to tada rekla. Tako, razumeš? Sad je druga priča. Tada je to baš trebalo tako da se kaže i onda bi ja na jednu ti na drugu stranu. Znaš, ja sam nekad, nekako tada i mislio da ti mene negde voliš. Ali ti si šta pokušao da odeš na drugu stranu? Evo, yes. Pošto si ti, navodno, taj koji jedini voli u ovom odnosu. Da. Pokušao si i napolje je mnogo svega isplivalo. Nije tebi ona niti jedina niti s kojom si ti pokušao. Tako je. Međutim, eto jednostavno kad si ovde nju video. Ja kažem fizički, kad je Tara tu prisutna, to je to, staje svet. Ali bukvalno ta priča, znači staje svet. I svim tim ribama si govorio da moraš Tare da se rešiš po svaku cenu. Da. Da, jesam i sve znači, što sam... Znači da si u tom trenutku mislio da je to loše po tebe. Da, ja, pa ne, loše je i dalje zato što ona mene ne voli, voli drugog dečka. Mislim, ili ja, veruj mi, evo, moje mišljenje, znači neki ispadne mi mentoli, sve to kao vidi ga, teši se da ga ne voli, da bi ili on... Ili tebi to rekao? Samo da ne. Što, Milena, potičemo? Da će se rešiti Tare, da bi želao da se reši Tare. Da, i da neće da bude sa njom nikad. Okej, hvala ti. Da, i ovaj, kako se zove, da ne istripuju svi ovde ili uopšte ljudi napolju, da ja ovo što pričam, da pričam kao da se tešim, da me možda ona negdje voli, pa da će ona mene možda da zavoli, pošto njega ne voli, njega ne voli. Ona njega ne voli. To je samo obsesija, zato što je odbija ili druga opcija, za koju isto mislim da je to, ali to drugo mi je previše bolesno da se vodi time šta kaže tih par fanova, što kažem tih, ne fanova tvojih kao Tare Simul, dobro, nego fanova, pa to su oni pačići, to je baš, ja znam tačno i imena i znam koji su i šta kako, znači to su zalođenici, ako se vodi time šta oni kažu i da oni veruju neku van, kako se to kaže, van... Vremesku. Oni su verovali u to što je bilo onda. Ne, znam, ali to je ono ko što... Oni ja ne veruju da je to moguće opet. Ko da ja verujem u to, evo ljudi. Ti, to je toliko bolesno. A kakve veze Pačić imaju? Ne, sam, Tara, molim te, brate, jednom. Ja ti kažem, ako je to prvo, to mi je logično, da je samo obsesija i da je to trip, dok ne dobiješ, kad dobiješ, ćao, dečko, ne bi... Da, 100%. Ili je totalno ludilo i totalna boleština da veruješ u to šta kažu ti ludaci koji dalje veruju neku ljubav koja ne postoji. Milena Lepsi, moram da ti kažem, danas si znači, stvarno šmekerica. Ovo je kako se zove. Znači, ako je to, onda si bolesna. Ako je ovo, onda je to samo obsesija. To je ono što ja mislim. I to je donekle. I ajde, nekako i da razumeš. Mada dok ne dobiješ, ne možeš da znaš kad dobiješ. Tako sam ja milion puta mislio da je nešto nedostižno i sve to kad sam dobio bilo mi nezanimljivo. Okej, okay. Hvala. Ajde čujete ko je na drugom mestu. Ni malo naivna